U pregledu tema dana pomaže mi Brankica Janković, poverenica za zaštitu ravnopravnosti. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Evo da kažemo, danas je 10. decembar, Međunarodni dan ljudskih prava, koju je Generalna skupština Ujedinjenih nacija proglasila još 1950. godine kako bi skrenula pažnju na univerzalnu deklaraciju o ljudskim pravima. Vi ste juče bili na istoku Srbije, u romskoj organizaciji u Zaječaru. Kakve su iskustva i koliko su ljudi koje ste sreli tamo zapravo upoznati sa svojim pravima? Da, bila sam juče u Zaječaru, domaćini su mi bili Društvo Roma Zaječara, ali i Timočki omladinski centar, jer ja kao neko ko vodi Centralnu državnu instituciju za ravnopravnost smatram da negde treba i simbolički pokazati da su nam svi građani jednako važni i stoga svake godine Dan ljudskih prava provodim negde van Beograda. Ovoga puta je to bio istok Srbije koji nekako i u mom prethodnom radu bio neopravdano zapostavljen, ne stižete prosto sve da obiđete, jer i tamo žive jednako važni ljudi koji se svakako po prirodi stvari suočavaju sa većim problemima i tokom ove pandemije, ali i u redovnim okolnostima, zato što nije definitivno isto živeti u glavnom gradu ili u velikim gradovima. Pogotovo mi imamo tu nejednaku i ekonomsku razvijenost i svaku drugu, i mi i mnoge države u regionu, nekako se to sad u našem regionu svodi na nekoliko gradova, to zaista moramo da promenimo i znam da je svakako to cilj naše vlade, ali kada odete van Beograda, tamo negde što se neopravdano zove i margina društva, tamo su najbolje ideje, tamo su zaista izuzetni ljudi i oni, pogotovo organizacije koje se bave zaštitom ljudskih prava. Pitali ste koliko su oni upućeni. Oni vrlo posvećeno rade, nekada su i mnogo informisaniji od nas. Mislim na same organizacije, ne na građane, ali organizacije koje se bave zaštitom ljudskih prava su istinski posvećene, razumeju tokove, znaju način na koji se treba boriti za ljudska prava. Recimo, Društvo Roma Zaječar vrlo detaljno šalje pritužbe koje su zaista detaljne i koje nam ukazuju koji su to problemi i štite romsku zajednicu kojoj jeste potrebna veća podrška. Oni su suočeni sa siromaštvom, nižim stepenom obrazovanja, brojnim drugim problemima nejednakog pristupa u pravima. I bez organizacija koje se bave njihovim pravima, pitanje je kako bi oni zaista sami uspevali da mnoge stvari u svom životu reše, i oni su nam od nemerljivog značaja, kao i ovi mladi ljudi iz Timočkog omladinskog centra koji su juče hteli da prikažu građanima Zaječara šta su zapravo ciljevi održivog razvoja. Malo pre smo pomenuli Ujedinjene nacije, čiji smo ravnopravni deo, i pre neki dan je predsednik govorio na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija i poslao tu važnu poruku da smo mi stvarno posvećeni inkluzivnom, održivom, zelenom rastu, jednakom smanjenju siromaštva, jednakom pristupu zdravstvenoj zaštiti za sva uzrasna doba, besplatno i kvalitetno osnovno i srednje obrazovanje sa fokusom na rodnu ravnopravnost. Ali pitanje je da li to ljudi u svim delovima naše države znaju, i zato je važno, i evo, u susret Danu ljudskih prava sam posetila te dve organizacije i uverila se da imamo istinske partnere na tom polju unapređenja, mislim na same organizacije, a pogotovo je sada mnogim građanima potrebna pomoć u ostvarivanju ljudskih prava, jer smo suočeni sa velikim, zovu ga izazovom, ali ja ovu pandemiju vidim i kao poziv da na generalnom nivou i na našem nacionalnom, ali i na nivou globalnom, redefinišemo ciljeve i zaista napravimo jedan drugačiji, prosperitetniji svet. Videli smo da ne može niko sam da postigne sve ono što bi voleo u svojim društvima. Kada govorimo baš o toj temi, u kojoj meri je i danas romska zajednica ugrožena, šta su najveći problemi i da li smo nešto umeđuvremeno uspeli da promenimo? Recimo, kada je reč o maloletničkim brakovima, najčešće je tu reč o devojčicama starosti 13-14 godina. U pravu ste, nažalost, nismo iskorenili maloletničke brakove i dalje se drugačije gleda, pa i u institucijama sistema postoji predrasuda. Ne, naravno, kod svih, ali često su i službenici koji rade na samim predmetima ne postupaju isto i smatraju da je to deo tradicije i običaja. Ne, to je kršenje zakona.
Dakle, ne možemo romsku devojčicu nikako tretirati drugačije. Jeste svakako ta stopa mnogo manja. Stopa napuštanja osnovnog obrazovanja je takođe manja. Mnogo je veća uključenost naše dece, naših romskih sugrađana je sada mnogo veća nego što je to bilo pre nekih desetak, 15, 20 godina, da ne pričamo o 90-ti. Nažalost, nemamo u okviru predškolskog obrazovanja tako visoku stopu, o vrtićima i da ne pričam, jer nekako se i dalje, znate i sami, vrtić doživljava kao mesto gde se deca čuvaju, a ne mesto gde se mnogo toga uči, socijalizuje, stiču neke druge veštine. Ali jeste svakako bolji, krenulo se na mnogo je bolja priča kada govorimo i o stanovanju i o obrazovanju. Danas imamo izuzetne mlade Rome koji su završili fakultete, koje se sada, neki od njih suočavaju dalje sa predrasudama prilikom zapošljavanja, jer i dalje je to jedna stigma nedopustiva zaista, jer svaki čovek je jednako vredan i mi se nećemo ovdje gledati boju kože i očiju kada zapošljavamo čoveka, već njegove kompetencije, ali idemo ka boljem. Nažalost, pandemija nas je sigurno vratila ne znam koliko koraka nazad. Tek kad prođe, vidjet ćemo u analizi šta se zapravo desilo, ali život danas u romskim naseljima, u nehigijenskim uslovima, možete samo zamisliti kakav je i kako izgleda iz njihove perspektive poziv da poštujemo epidemijske mere. Nas dve malo prepričamo, hoćemo li jedna drugu da ne ugrozimo, naravno, ali dovoljno smo daleko zbog maske. Možete misliti kako to izgleda u romskom naselju kada kažete perite ruke 30 sekundi ili nosite masku. To prosto nema smisla, jer su uslovi života izuzetno teški. A kada govorimo na globalnom nivou, evo upravo ovo što ste malo pre istakli je jedan od naslova u novinama intervjuju koju ste dali. Pandemija je svima unazadila život. Cele godine smo suočeni sa velikim izazovom kako zaštititi zdravlje i kako zaštititi ljudska prava kojima je u svetu i kod nas posvećen svaki 10. decembar. Na globalnom nivou, šta su najveći izazovi koje je pandemija nametnula kada je reč o poštovanju ljudskih prava? Pa naravno, pravo na rad je najviše ugroženo i pravo na jednaku zdravstvenu zaštitu. Pitanje je da li bilo koji sistem može u ovom trenutku da vam obezbedi jednak pristup zdravstvenoj zaštiti i sigurnosti, da ne pričam i o socijalnim pravima. U vreme kada na početku prvog talasa bio je taj pristup je otežan svakom pravu, pa niste mogli da ostvarite ni novčanu socijalnu pomoć ako vam je potrebna, da ne pričamo o svim drugim pravima, ali s druge strane smo tada sačuvali veći broj života i manje smo se razbolevali. Danas, naravno, šta je najveći izazov? Pa sigurno za donosioce odluka je najveći izazov kako da nađemo taj najbolji balans da očuvamo ekonomiju, jer moramo dalje da bismo živjeli, da bismo mogli da dobijamo i plate i da privreda radi. Moramo da nalazimo taj balans, a da istovremeno čuvamo zdravlje. Zato ne postoji nikakva dilema da smo onda jednako odgovorni. Ja nijednog trenutka ne želim, ostalom ja predstavljam državni organ da branim državu. Ja sam upravo ta koja kritikuje za sve ono što nije u redu. Ali evo priča, jedna od priča u novinama je Slava i Nova godina. Pa možemo li se uzdržati? Može se jedne godine sigurno to proslaviti u krugu porodice. Mislim da to neće povrediti naša verska osjećanja, kojih ima naravno za vernike ili novu godinu ako provedemo u najužem krugu porodice, zato što ne možemo da se oslonimo da će država sve u životu da nam uredi. Mnogo toga jeste na toj ličnoj odgovornosti i razvoju, da vodimo računa, da smanjimo te kontakte koliko se može, ili naravno kada smo tu pridržavamo se svih nekih mera, da pronađemo zajedno balans kako izaći iz ove cele situacije. A svi smo ranjivi, svi na različite načine ovo doživljamo. Neki ljudi su uplašeni. Tako da ta priča o solidarnosti nikad nije bila važnija. Pitanje je, čini mi se da to nekako opada u ovo vreme. Skloni smo da okrivljujemo jedni druge. Ko je kriv za nešto? Nije niko kriv. Suočili smo se sa ovim, sa čim smo se suočili? Da se osvrnemo na prava žena i na još jedan naslov u novinama, u pitanju je takođe intervju sa vama, to je da je povećena diskriminacija
trudnica i porodilja. Gubitak posla je svakako najteža posledica bilo o kome da je reč, muškarcu, ženi, bilo koje nacionalnosti ili verske pripadnosti, seksualne orijentacije. Starije osobe su takođe nesrazmerno pogođene, ali i osobe sa invaliditetom, Romi, siromašni građani. Moramo imati razumevanja za okolnosti u kojima živimo i mi i ceo svet, ali naravno nijedna okolnost ne može biti opravdanje za diskriminaciju i druge povrede ljudskih prava. Naravno da ne možemo sada da opravdavamo da je pandemija uzrok svega, ima tu i raznih zloupotreba, a potpuno ste naravno locirali šta je najvažnije. Pa svakome je gubitak radnog mesta sigurno najteža posledica pandemija, pogotovo kada se radi o ženi. Ja sam bila iznenađena da imamo takvih slučajeva da izgubite posao, iako je tu zakon eksplicitan da ne možete ostajati, da ne možete dobiti otkaz za vreme trajanja trudničkog i porodiljskog bolovanja. To je eksplicitno zabranjeno svim našim zakonima i to je nešto što vas nesrazmerno pogađa i predstavlja diskriminaciju na osnovu pola, jer su samo žene te koje mogu koristiti, jel, trudničko, naravno porodiljsko može i otac, ali to je vrlo retko u našim okolnostima i dalje su majke te koje se dominantno brinu o deci. I pitali ste za položaj žena, dodatno je ova pandemija ogolila jedan teži teret. Žene su svakako podnele veći teret jer su se više brinule o kući i porodici, a sigurno nije jednostavno kada u kući sada obavljate posao koji je prešao na online i brinete se o svim onim drugim poslovima u kući. Ako nema tog razumevanja i nema istinskog partnerstva i nema podele poslova, to je nešto što je dramatično teško, ali ja verujem da je pandemija, ona je donosila i ono dobro pod znacima navoda, ako se može reći dobro, ako vas nešto prinudi da promenite, ali nije ni to loše ako vas nešto prinudi. Bivalo je sigurno i muškaraca koji su sagledali ovu situaciju, koji su promenili neke svoje životne navike, kao što smo svi promenili. Nemoguće, ja ne znam nikoga ko nije rekao da je promenio neke životne navike, pa i životni stil, jer a to nije ni malo jednostavno, ali ako je to išlo u prilog razbijanju tih predrasuda o rodnim ulogama, šta radi žena, šta radi muškarac, eto jednog dobra. Ja znam samo kad je nega, recimo, u pitanju, negu dominantno, neformalnu negu, brigu o onima kojima je potrebna podrška. Uglavnom su to naši najstariji, rade žene. U Evropi imate oko 100 miliona neformalnih negovatelja samo. 76% su žene. Tako je sigurno i kod nas. Ali evo, muškarci kažu, neke organizacije koje su radile obuku, organizacija Emiti snaga prijateljstva, baš nam je prepričavala kako tamo u okolini Čačka se toliko muškaraca prijavilo i reklo, pa evo, hoćemo da pomognemo, ne znamo kako se to radi, pokažite nam. Eto i dobroga. Jer nega je teška stvar. Kad pričamo o položaju žena, mislim da se uvek neopravdano zapostavlja taj deo koliko žene brinu o najstarijim članovima, ukućanima ili onima koji ne žive u istoj kući. Po čemu je ova godina posebno bila teška kada je reč o pravima žena, jeste i porast nasilja nad ženama. Žene su mnogo veći deo vremena provodile u kući. Šta smo do sada uradili, a šta je to što bi se moglo uraditi po tom pitanju? Mi ćemo se ovom temom baviti, naravno, i kasnije tokom emisije. Naša Tanja Zinović će razgovarati sa Vesnom Stanojević. U okviru 16 dana aktivizma, odmah na početku uvođenja vanredne situacije, smo dali inicijativu da se izmeni odluka o ograničenju kretanja, da žrtva porodičnog nasilja može da se kreće slobodno, zato što ako pronađete priliku i pobegnete od nasilnika, ne možete da se onda suočite sa novom preprekom, a to je bila zabrana kretanja. Ili bio je slučaj na početku epidemije, to jest nekoliko, da su u sigurnim kućama kada žrtva pobegne od nasilnika, uspe da pobegne, ali to su nekada životno ugrožavajuće situacije, pa žene izlaze bez ičega, kroz prozor nekada, nisu to jednostavne stvari, su se suočile sa traženjem testa na COVID-19, pa smo odmah intervenisali, jer a gde ćete da niste sigurno izašli iz kuće da biste se testirali. Bili su na početku zvanični podaci da je tog prijavljenog nasilja manje. Sigurno da jeste, jer su bili otežani uslovi za prijavljivanje. Dakle, jeste bilo prijavljenih slučajeva. To ne znači da ga je bilo manje u kući. To je
pitanje, jeste u pravu ste mnogo više izloženi i provodime sa nasilnikom, a nisu svi naravno odnosi u porodicama i u partnerskim odnosima harmonični, a pogotovo možete misliti ovaj stres koji donosi. COVID je samo mogao biti dodatni okidač da se to nasilje poveća. Dakle, prevencija i šta valja raditi. Sve službe u sistemu moraju i dalje biti efikasni uprkos pandemije. To su životno ugrožavajuće. Nećete se oboleti od COVID-a ili završiti smrtnim ishodom, ali nasilje je takođe veliki rizik. Ono što je važno da kažemo takođe da su ugrožene i osobe sa teškoćama, posebno deca, na različite probleme. Kako da ne, na različite probleme. Pa evo vidite. Ukazivali su i porodice obolelih od autizma. Šta tu možete? Isto, tu smo naišli odmah na razumevanje. Ukinuto je zabrana ograničenje kretanja, dakle njima je bilo omogućeno, jer je jako važno kod dece i odraslih sa autizmom da imaju strukturirano vreme, jako im je teško da prihvate da možete se sretete samo određeno vreme, ali imaju svoje životne navike koje je teže promeniti. Pa pričali smo malo pre koje kad smo nejednako pogođeni. Pa upravo tako. Ne možemo svi istog trenutka promeniti životne navike. Naveli ste upravo dobar primer dece sa autizmom i mi smo odmah uspeli da taj problem rešimo. Odmah nakon naše preporuke smo naišli na razumevanje resornih ministarstava i vlade i to je odmah izmenjeno. Jedan zanimljiv primjer kada govorimo o ljudskim pravima dolazi nam iz sveta sporta. Naslov poručuje rasizam. Sudija zbog kog je prekinut meč hteo da se ubije, poznat po skandalima u Rumuniji. Naravno da moramo osuditi svaki rasizam. Bilo je vređanje na rasnoj osnovi. Da, rasizam je apsolutno zabranjen i to je pogotovo kad su, sport nam je svima onako ta oblast u kojoj se pokazuje ta sportski duh, ravnopravnost, fair igra i onda kad se u sportu tako nešto desi dobije upravo jednu novu dimenziju. Da zovete bilo koga u konotaciji, to je koliko sam pročitala, ja nisam od onih ljudi koji puno prate sport, ali tako da sam videla samo u naslovima kod vas da se radilo o jednom ružnom nazivu koji se nosi na boju kože. Dakle, crnja ili crnac u tom negativnom kontekstu, što je nedopustivo i ne postoji nikakva dilema da je u pitanju rasizam, naravno, ako je to tako, jer nisam ni bila prisutna ni gledala, ali nešto što je nedopustivo i rasizam je jedan od najtežih oblika kršenja ljudskih prava, a bogom sve evropske države se suočavaju u većini slučajeva sa porastom i ksenofobije i rasizma i antisemitizma i svih tih negativnih pojava, jer govora mržnje u javnom prostoru je previše, a ovaj digitalni svet, pored onih svojih prednosti, donao nam je obilje problema, pa sad ljudi pod velom anonimnosti misle da mogu da jedni druge vređaju i svašta govore i ne vode računa o tome i ugrožavaju tuđe živote, da ne pričam sam živote dece i te nove probleme u online svetu sa kojima ćemo se tek suočiti. Gospođo Janković, najlepša hvala na komentarima i na razgovoru i na tome što ste nam ukazali i na značaj poštovanja deklaracije o ljudskim pravima. Hvala puno i čestitam Dan ljudskih prava svim našim gledaocima. A lekari doma...